Pozdrav, dragi moj, Dragana je ovde. Nešto mi je palo na pamet. Ima jedna super fora da kada vas neko dovede u neprijatnu situaciju, na primjer, postavi vam pitanje koje učini da se osjećate loše, zato što niste sigurni kako da odgovorite ili da se osjećate anksiozno, da onda treba fokus sa toga kako se osjećate. Jer ako se fokusirate na to, ići ćete u još gore stanje. Fokus sa toga treba prebaciti na to ko je ta osoba, zašto vam je postavila pitanje na taj način, možda kroz bes ili ono što kažu pasivno-agresivno, i naravno na to kako odgovoriti na to pitanje. I sad ovde ide dalje da možete postaviti kontra pitanje i tako dalje, ali nije to tema. Ovo mi se samo dobro nadovezalo na temu o kojoj želim danas da pričam. Danas pričamo o negativnim ljudima, o zlicama, o agresivnim ljudima, o hejterima takozvanim, mrziteljima, o zluradima, o ozlojeđenima, o skepticima, o besnima, generalno o negativnim ljudima. Puno ljudi me je pitalo kako sa njima izaći na kraj. I ja se ceo život bavim ovom temom i mislim da sam na dobrom mestu da pričam o ovome, zato što sam ja uspela sa njima da izađem na kraj, to jest jednostavno sam primenila neke super tehnike i verujte mi, na reč da sam ja sve pokušavala i da im se umilim i da ih odobrovoljim i da pričam i da budem baš kako oni žele da budem. Kad sam shvatila da to ništa ne pomaže, onda sam odlučila da ovo istražim pomno i meni je uspelo i mislim da će vam ovaj video biti koristan. I ovu temu bi mogla i da otvorim i da zatvorim otprilike sa dve rečenice koje su meni super. Prva je ne šta ti govori, nego ko ti govori. A druga je, nju sam nedavno pročitala, neko je rekao kada neko želi da me povredi, ja pomislim koliko mora biti da si zlostavljan u detinjstvu i onda mi ga bude žao. I stvarno bi mogla s ovim da zatvorim to. Međutim, ne, pričat ćemo o ovoj temi, želim da se ispričamo na ovu temu i osim toga obukla sam crno. Hajde da ih jednom za svagda sahranimo, okej. Uglavnom, negativnim ljudima, o mrziteljima. Mislim da ću ih najviše zvati hejteri, zato što to najbolje pokriva sve ovo. Znači, o hejterima treba da znate nekoliko stvari. Prva stvar je da su oni duboko nesretni ljudi. Sretni ljudi nikoga ne mrze, sretni ljudi nisu besni, sretni ljudi uživaju u svom životu, u svom partneru, u svojoj porodici, u svojoj deci, u svom poslu, dostignućima, hobiju, prijateljima, zabavi. Sretni ljudi se bave sjajnim stvarima i nemaju potrebu da nekoga mrze i da na nekoga budu besni. Ovi ljudi nemaju ništa od tog života, nemaju nikakvu sreću i zbog toga oni mrze, zato što su duboko nesretni i zato treba da ih žalite. Ne da ih, ne znam, prezirete ili nego treba da ih žalite. I treba da ih žalite iz još jednog razloga, a taj razlog je da je naučno dokazano da bes i agresija i mržnja, to su emocije koje nas zapravo fizički oštećuju. A na koji način? Kada se nalazimo na mestu ili pored nekoga ko nas čini besnim i agresivnim ili ga mrzimo, mi imamo dve podvojene potrebe. Prva potreba je da odemo sa tog mesta zato što nam je tu neprijatno. A druga potreba je da ostanemo i da mu kažemo sve što imamo. I znate kako vam je to? To vam je kao da stojite na traci za trčanje i da istovremeno pritiskate ono crveno dugme koje koči traku i pritiskate ono dugme koje ubrzava traku. Jel shvatate šta to radi mašini? Ili sedite u kolima i pritiskate istovremeno gas do kraja, a isto i kočnicu do kraja. Jel shvatate šta to radi mašini? E, to, te dve podvojene potrebe, to se dešava u mrziteljima. Jel shvatate šta to radi njihovoj mašini, njihovom srcu?
Naučno je dokazano da kada mrzite nekoga, kada ste besni, da to dovodi do srčanih oboljenja. To direktno znači da će ti ljudi živjeti mnogo kraće. Mnogo kraće. Da će ih to ubiti zato što to može da dovede i do srčanog udara. Tako da ako ovo gleda neki hejter, verujem da gleda, imaj u vidu da to najviše šteti tebi. Nikome okolo, pogotovo što ću ja sad ovo sve da rešim, nećeš moći nikom ništa. Uglavnom, to je prva stvar, nemojte ih mrziti, sažaljevajte ih, znači iz dva razloga, zato što su nesretni i zato što ubijaju sami sebe. Druga stvar vezana za takve ljude, negativce, besne, hejtere, je da su oni po pravilu neuspešni. Neuspešni su zato što gledaju na život crno, zato što misli da se sve zatvara, da je sve ružno, sve je loše, svi ljudi su loši i naravno da to nema nikakvu perspektivu. Naravno da iz toga, kada misliš da će sve ispred tebe biti ružno i da su svi kreteni, naravno da odatle nećeš nigde. Verovatno su ti ljudi nekad pokušali nešto u svom životu i to nije uspelo i oni su iz prvog odlučili da odustanu, jel ovo ne ide. Tako da, ti ljudi jednostavno stoje u mestu, oni nikad ne investiraju u sebe zato što ne vide perspektivu i zato su oni po pravilu gubitnici, oni su neuspešni i naravno da vas mrze, oni vide da ste vi sa istim brojem sati koje imate kao i oni, 24 sata dnevno, vi ste svoje sate iskoristili, uložili u sebe, napredovali u poslu, provodili vreme sa svojom decom, sa partnerom, sa svojim psom, prijatelj, radili ste nešto super dobro, a oni stoje u mestu. To je kao da neko igra igricu i sad on je već na 30. nivou, a neko stoji i neće ni da pokrene joystick, razumete? Oni stoje na prvom nivou, ne znaju ni kako ni odakle da počnu. To je druga stvar u vezi negativnih ljudi, hejtera. Treća stvar je da jako puno zavide. Zavide vam na svemu. Oni bi sve to što vi imate, oni bi zapravo da budu vi. Oni bi vaše uspehe, oni bi vaš brak koji je fantastičan i vidite da ste super u tom braku, oni bi vašu divno vaspitanu decu, oni bi vaš novac, oni bi vaše poslovne uspehe. Oni vam zavide zato što ima ona jedna dobra koja kaže: oni koji ne mogu, zavide onima koji mogu. Jel da je dobra? I budite ubeđeni da vaši mrzitelji špioniraju sve vaše društvene mreže, da samo traže gde ste vi to toliko loši, da bi dokazali sebi da ste i vi slabi i loši i jadni kao i oni. I to je sve zavist. I evo nama još jedan dobrog razloga za sažaljenje. To je sledeće. Zatim, hejteri ogovaraju. Verovatno ste nekada čuli da ste negde ogovarani na pravdi Boga ili slutite da vas je neko ogovarao, ali to ne treba da vas brine. Oni jadni pokušavaju da vas učine lošim samo da bi se oni osjećali bolje u svom bednom, a sa takvim mislima zaista je bedan, u svom bednom životu. Ne razumete? I ovdje je isto tako malo mrtva trka, zato što kada hejteri ogovaraju nekome, radi se o tome da ta osoba kojoj pričaju o vama, vas samo ne poznaje. I sad, ako je malo priglupa, povjerovat će a priori. Ako je malo pametnija, dovešće to u pitanje i možda će vas upoznati i onda će potpuno dovesti u pitanje kredibilitet toga koje ogovara. A ako je pametna osoba, onda će biti bistro jasno da će on, znači ta osoba kojoj se priča, biti sljedeći na redu za ogovaranje. Jer ljudi koji ogovaraju, ogovaraju sve žive. Probajte samo da im okrenete leđa, probajte samo da uradite nešto što se njima ne sviđa. Jel stvarno mislite da nećete istog sekunda biti na tapetu? To je kao poriv, to je kao nešto što mora da se radi u tim ljudima. Tako da nemojte im biti naivni. Mislite ako ste najbolja drugarica s nekim ko ogovara, da niste vi ogovarani istog momenta kad odete u WC, pa
Baš naivno. Ok, to je to što sam htjela da kažem. I sad sljedeća stvar je da ljudi koji mrze, oni jednostavno mrze. Nema pomoći. Mogli bi da pomognu sami sebi, ali pretpostavit ćemo da neće, ako se toga drže. I meni se sviđa ona jedna od Taylor Swift koja kaže players gonna play, haters gonna hate. Znači, igrači će igrati, mrzitelji će mrzeti. Budite igrač, igrajte, znači idite kroz svoj život, pomerajte se sa polja na polje, idite napred, odigrajte tu igru velemajstorski, budite bolji, budite fantastični, a oni nek sede u svojim jazbinama i nek mrze. I sada, znači, kad smo sve ovo složili, ko su oni, koliko su oni u stvari bezvezne figure. Sad ćemo malo da pričamo o tome šta možete da radite, zato što ima mnogo ljudi koji ih moraju da ih sreću na svakodnevnom nivou, na primjer u kolektivu, u porodici i tako dalje. Tako da imam tri stvari koje objektivno možete da uradite. Prva stvar je da zapisujete situacije. Ovo je onako triki, zato što ljudi nemaju hrabrosti za to, ali ovo je neverovatno efektno, da kada vas neko povredi ili uvredi, da zapišete to i to da zapišete sa što više detalja. Zatim, kada se to ponovi drugi put, opet to uradite, opet zapišete, zato što možda je prvi put bio bila neka slučajnost, e sad drugi put već je neki presedan u pitanju. Ajde vidimo, daćemo im još jednu šansu. Ali kad urade to treći put, onda treba da im kažete. I to treba da im kažete, ti ovo radiš stalno. Onda će oni reći, pa ja to ne radim stalno, sad je ovaj moment, ja sam to prosto morao. Onda će ti lepo izvadiš i kažeš, evo šta si uradio. I bukvalno zapis, možete da stavite i datum na taj zapis i da kažeš, evo ovdje si uradio to i to, ovdje si uradio to i to i evo sad ponavljaš. Jako je teško zato što dovodite ljude pred svršen čin. Oni će naravno početi da se brane, oni će početi da budu negativni, znači da vas okrivljuju i da govore, to je zato što i onda je moguće će početi da plaču. I sad treba da budete dovoljno čvrsti i da dovoljno stegnete svoje srce, da ne pokleknete pod njihovim suzama i opravdanjima i da ih pustite da se iskobeljaju iz toga i da onda razgovarate sa njima. Znači, to bi bilo fantastično da se uradi, zato što znači da ste ih prozreli, ne mogu da vam prodaju smislite sami šta. Uglavnom, znači, to bi bila prva stvar koju možete da uradite. Druga stvar koju možete da uradite je isto tako da pitate tu osobu o čemu se radi. I da pitate tu osobu šta je čini toliko ozlojeđeno, šta je čini toliko negativnom, šta je unesrećuje toliko. I onda ako želi da vam kaže, ako vam kaže i ako iskopate nešto, onda možete da pitate šta bi ta osoba želela umjesto toga što sada ima. Možda tu osobu ozlojeđenom čini to što vi imate bolju poziciju na poslu. Možda ona želi tu poziciju i ako vam kaže ja želim tu poziciju, onda možete da kažete ajde da ti pomognem. Ajde da nađemo način, znači ajde da napišemo dobar CV. Ajde da te spojim sa direktorom. Ajde da ti u drugoj firmi imam tamo kontakte da probamo tu da ti nađe. Ne razumete, možete da probate da im pomognete. Međutim, iz mog iskustva znam da ljudi često ne žele pomoć, nego prosto žele da se valjaju u svom blatu i u svom brlogu. I onda jednostavno treća stvar koju možete da uradite, koju biste možda trebali da uradite, je da ih sklonite iz svog života. Ja sam to već spomenula i imajte to stalno u vidu. Vi prema sebi morate da se ponašate kao prema nekome koga volite, kao prema nekome kome je potrebna pažnja, ljubav i pomoć. Pomozite sebi. Ako se nalazite u negativnom okruženju,
Vi morate odatle da se izuzmete ako vam to utiče na život. To su teške odluke, pogotovo su teške ako su u pitanju porodični odnosi. I opet da vam kažem, ja nisam psihoterapeut. Molim vas, nemojte ovo uzimati a priori. Ako imate neku dilemu, obratite se psihoterapeutu. Ali ovo je nešto što sam ja primenila na svom životu. Ja sam odstranila apsolutno sve hejtere iz svoga života, a ove koje nisam mogla, njih sam naučila kako će da se ponašaju prema meni. To je onaj video, sa mnom se tako ne razgovara, ne znam kako se zove, video o samopoštovanju ili tako nekako. U svakom slučaju, ili ih naučite kako će da se ponašaju prema vama, a to je jako teško, zato što ćete morati da pravite kratke rezove, ili ih jednostavno sklonite iz svoga života. Imate jedan život i ne dajte da vam ga pojedu pijavice, negativni ljudi. Morate da pazite na sebe. Zato što ako vi ne budete pazili na sebe, neće niko drugi paziti na vas. I evo, ja sam vam dala tri solucije, sve su dobre. Ali, evo, za početak možete, pošto evo, radni dani su u toku, ako imate slučajno takvu situaciju u svojoj kolektivu, za početak možete da upamtite sve ovo što sam rekla, ko su ti ljudi, da su nesrećni, da su neuspešni, da su zavidni, da ne mogu dalje u životu, da ogovaraju sve žive, da jednostavno to je njihov attitude, da oni jednostavno nisu u stanju da urade bolje od vas i zato vas mrze, zato što znaju da ste bolji od njih. Tako da, ja se stvarno nadam da je ovaj video dobar. Meni se čini da jeste. Meni je ovo se jako pomoglo u životu. I ako je dobar, a vi like. Ako vam se sviđa sve ovo što radim, subscribe. Hvala. I naravno komentari. Rekli su mi kao insistiraš na komentarima zato što ste pametni. Zato što stalno čujem nešto dobro, stalno pročitam nešto dobro i stalno ljudi kažu nešto iz čega ja naučim. Ja sam iz nekih vaših komentara naučila. Tako da komentarišite. Ako imate još neke bolje tehnike od ovih kako da se branimo od hejtera, super, svima će biti korisno. Evo, pre nego što se upalim potpuno, pre nego što mi bukne ova moja kosa, šaljem vam poljupce i zahvalnost što ste na mom kanalu. Ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu.